Dobro kad nije htio skrenuti, gledaj. Jedva smo ga nabrkali. Da samo lenčine još režu. Ja ovo kad sam prvo porezal, već bi trebal brat. Ko si ti đubre? Ajde ugasi da ti nekaj pokažemo, pa boš videl. Kaj je? Ugasi da ti pokažemo nekaj. Ne. Ali ne bi mogli tu pošpricati, mi bi ti Čuješ? platili kaki toš. Čuješ, Đurinu sam ostavili kod tebe. Joj! Đurina je zgubljen. Zube mu ja pošaljem. Ja ravno do pol već. Ja još ne bih došao ni do tebe. Stani, odi si popiti. Kancelar, A Petra ga mi šta idemo i mi. kancelar. Čuješ? Evo hoću mi da ti donesem litru pravoga vina, kaj vi možete imati tu u jamu. Sada će, sine,